Bane može da leti. Šta je on to naumio? Bane se tako neobično ponaša. Daj, hoću ja da vidim. Trči kao da beži od nečega baš zastrašujućeg. Ne, ne verujem da beži od nečega. Ali zašto onda mlatara rukama kao džinovski leptir? Hajde da saznamo. Prvo, hoću da saznam šta je u toj kutiji koju sam jutros našla ispred vrata. Za ružu i zekana. Ali ne piše od koga je. Šta li je unutra? Ho, jedva čekam da ruža i zekan otvore moj poklon. Ne događa se svaki dan da ti neko pokloni svoju amaj. O, kamičak. O, ne. Zaboravio sam da ga stavim u kutiju. Sigurno postoji način da mi uspe. Wow! Šta to? Šta to pokušavaš? Zdravo, Plavka. Pokušavam da poletim. Leteći Bane! Ne rugaj mi se. Letenje je veština. A ja o letenju znam sve što je potrebno. Wow! Ustani. Ispruži ruke. Wow! I zatvori oči. U redu. Sad poleti, ptičice. Otisni se u visine. Oseti povetarac i pomiluj oblake. Preleći proplanke. Wow! I pazi na drvo. Očigledno znam u čemu je tvoj problem. U čemu? Bane, nedostaje ti jedan par krila. Oh, nemoj mi reći. Šta to radiš? Ovim mojim magičnim perjem uspećeš da se otisneš visoko u vedra nebesa. Wow! Tako je, Bane. Vreme je za letenje. Ajde, kreći, let, let! Osjećaš li magiju, Bane? Ne. Osjećam se blesavo. Ima li nečega u kutiji? Ne. Baš čudno. Bane sedi u našoj bašti. I izgleda da je baš tužan. Mislim da je sada vreme da saznamo šta se to događa. Zdravo, Bane. Oh, zdravo, Ružo. Zekane. Šta radiš? Samo sam želeo da letim. Zar tražim previše? Rekao bih. Čak mi je i Plavka dala magična pera. Ali ne vredi. Ne mogu da poletim. Mislim da ti nisi letač. Mislim da je Zekan u pravu. Sjajno. Ali ipak možeš da pokušaš. A mi ćemo da ti pomognemo. Zar ne, Zekane? Hoćemo? Da, naravno. Naravno da hoćemo. Ću sada da im dam svoj srećni kamičak. Tako je, Bane.
Skači! Visoko! Maši rukama! Maši! Trudim se! Mašem! Ne vredi! Premorio sam se! Aha, znam! Idemo na bedašce! Oho, Ružo! Zekane! Ne, mislite li da će da uspe? Skoro smo sigurni! Srećno, Bane! Mislim da će ti sreća trebati! Krećem! Bane! Bane, jesi li dobro? Dobro sam. Želim da im dam kamičak. Sigurno postoji način da poletiš. Neprestano padam na zemlju. I nikada neću da poletim. Šteta je što nemaš krila, poput aviona. Zekane, ti si genije. Bljak! Pa, hajde idemo. Kuda? Da nađemo Banetu krila. Sada, trenutak koji smo svi željno iščekivali. Zekane, molim te. Predstavljam vam Baneta, letećeg dečaka. Spreman, Bane? Spreman. Čekajte. Šta je bilo, Medonjo? Jeste li otvorili poklon? Od tebe je. Bilo je prazno. Znam, žao mi je. Ovo je trebalo da bude u kutiji. O, divno je. To je moj srećni kamičak. I uz pomoć ovog kamička sve je moguće. Tome služi srećni kamičak. O, hvala ti, Medonjo. Od kutije smo napravili krila za Baneta. A uz pomoć ovog kamička, Bane će sigurno da poleti. Srećno, Bane! Spreman! 3, 2, 1! Yeah! Oh! Bane, poleteo! Ja letim! Ja letim! To je moj srećni kamiček. I moja magična pera! Wow! Sjajno, Bane! Uspeo si da poletiš! I to zahvaljujući vama, Ružo i Zekane. Ružo. Da, Zekane. Kada bih bio buvica, ne mala, već velika buva, mogao bih da skačem do meseca. Zamisli to. Ali kolika bi bila kuca na kojoj bih živeo, sasigurno velika. Baš velika. Ogromna. A kolika bi bila kućica za kucu, bila bi činovska. Ružo. Da, Zekane. Ne želim da budem džinovska buva, Ruža. Ni ne verujem da je to moguće. Laku noć. Laku noć, Ruža. Aj, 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 aj.
Možda bih mogao da budem džinovski sec. Plavkina magija. Moja magija kaže sledeće. Karta koju držiš u ruci ima sliku male crvene jabučice. Hoću reći, bananice. Hvala vam. Ali rekla si jabuka, nisi rekla banana. Da nastavimo predstavu, drugari. Nemoj sada da spavaš ostoja. Ne, budan sam. A za sam kraj? Nadam se da će da bude neke zakuske. Tako sam gladan. I ja sam, Zekane. Zašto se vas dvoje došaptavate? Oprosti, Plavka. Dakle, za sam kraj pokazat ću vam jedan poseban magični trik. I zato mi je potreban jedan dobrovoljac. I jedan snažan aplauz za Zekana! Baš vam hvala. A sada, zakorači u moju magičnu prostoriju za nestajanje. To je Banetov šator. Pozajmio sam ga Plavki. Pozajmio? Ljubazan si. Slažem se. Ja sam njoj pozajmio gnezdo. Hajde, ulazi u šator. Zamoli me. U redu. A sada ću da izgovorim magične reči za nestajanje. Čalmalam. Ne, to nisu te. Iki vake vaha. Ne. Jela bul. Nije ni to. Hajde, požuri, gladan sam. Dabraka, dizi. Ne. Ovako Zeka nikada neće da nestane. Idem da se ljuljam. Idem i ja. Možda treba da izvedeš trik kada se setiš pravih reči, Plavka. Možeš da izađeš, Zekane. Ne idi! Sad sam se setila! Da, to je! Ala kalama kazagaza zum! Da, pažnja! Zdravo, nestao je! Nestao je? Hoću reći, nestao je! Hej! Nema ga! Kako si uspela, Plavka? Uz pomoć magije? Ali ja ne želim da Zeka nestane. Ostano! To je samo trik. Plavka zna kako da ga vrati. Zar ne, Plavka? Plavka? Binki, vinki, duda? Ne. Ništa, nema ga. Ovo je zaista besmisleno. Obavestite me kada se Zekan vrati. Biću na igralištu. Siroti Zekan. Ne brini, Stano. Vratit će se. Zekane? Zekane? Ovde je izlaz. Hej! Eno moje igraonice. Ako je Zekan ovde izašao iz šatora, i on je ugledao igraonicu. Pitam se. Iki vaki kiki kapu! Džabi vubi vivu! Probaj nešto drugo. Zekane? Zekane?
Zekane! Ružo! Dakle, ti si se ovde sakrio. O, žao mi je što sam otišao sa predstave, ali bio sam tako gladan, a Plavka je bila tako spora. U redu je, Zekane. Drugari su se mnogo zabrinuli. Oni misle da je Plavka zaista izvela trik. O, ne! Hajde da se vratimo i kažemo svima da si dobro. Ali ako to učinimo, Plavka će znati da nisam zaista nestao. A ona misli da je prava mađioničarka. U pravu si. Imam sjajnu ideju. Svi će da budu zadovoljni. Sada je vreme za malo moje i tvoje magije. Ala kalamaka zagaza zi ili ala kalamaka zagaza bi. Zekan je zauvek nestao. A nismo se ni oprostili. Aha! Ala kalamaka zagaza čip. Baš neobično. O, i ruža je nestala. Šta? Nema ni ruže, ni Zekana. Pa, dobro, Plavka. Reci nam, kako ti uspeva? Ne znam. Spreman, Zekane? Spreman! Mislim da je sve spremno. Dobro, mađioničarka, ovo se nikada ne bi dogodilo. Izgleda da je ta tvoja papagajska magija veoma moćna. Isuviše moćna. Sigurno su tu negde. Niko ne može da nestane. A, vidite. To izgleda kao korpa za piknik. Da. Vidi koliko hrane. Ej, evo poruke. Za tebe, Plavka. Ako želiš da nas ponovo vidiš, izgovori ala kalama kazaga zazu. Evo nas! O, Ružo! Ali kako si... To je magija, Bane! Hajde sada neka sva ova hrana iz korpe nestane. Wow, dopada mi se taj trik, njemi! Ružo! Reci, Zekane. Kako si znala gde sam se sakrio? Znala si da sam u igraonici. Kao prava detektivka, koristila sam tri stvari. Oči, da bih našla trag. Šta još? I mozak, da shvatim kuda me ti tragovi vode. Tako znači. Čekaj, to su samo dve stvari. Koja je treća? Bio si gladan, Zekane. Znala sam da si otišao da jedeš. Da, sve
si shvatila?